Danilo. Ale že je sjeda, brate. Šta mi je tam pet? What the fuck, šta mi je ti retardiran? Šta mi je? A ko pusti šta mi je na top? Ko je to retardiran? Ja ću... Pa nije ga niko pustio, nego je sam se prijavio. Rekao je, ja sam prvi kod to. E, streamujem, streamujem se. Kaš, streamujem, tu je šta mi je 1.5, pa i obično. O, finu. Nema veze, nema veze. Mislim, on uvijek koristan, ali za NLP. E, sad će se... Sada se potruči, tako išto, da. Da, potruči, sada nije popušten. Vidim što mi dalje, Dario, ćeš 3-4 kilo posle da nas trpa, da ne možemo... Evo ga ovaj galonja. A neći nija moći da dobijem, brat, koliko nakon. Ako još imam, koji se dobijem. Sada ako dobijem što mi, ja ne dobijem ništa god, tako da nema veze. Stefane, da ga trpamo, Stefane. Jesam, zato sad kad bi Šomija bio Darius dobio bi jedno 9. A joj lik, je Šomija već 3 levela, pa sad će ga dajvuje. Stefane, ja mogu nešto pitati? A već bi i dajvuo 100 puta. Ako ja baci mena, ako ja baci mena tebe, amu mu kuo. Čuda. Pardon. Ajde, specijalski biti. Kako je bre? Ne brin, Stefane, stanoj ga. Ajde, stanoj ga. NEMA MI UZETI OBA KILO! Alexei in fire! Dobar support. Daj brate, ovo mi je basic om ukrao kill i sad mi i ovo basic. Nije basic om nego cool. A ko je cool? Nije dobar support. Još gore akcijsku, još gore. Ja ne znam kog sam jak u stvari, izvinite. Šta si ti jak? Znam, mi slotiš. Dobro, očero sam ga. A Miloš, realno gledano koristim samo tebe koji imaš. Ovo strvino Miloš. Koji imaš. 1.6. Farme. Ali barem nikome nisam ukro kill. 15 farme u 10 minutu. 15 farme u 10 minutu. Dari, dobro se farma! Dari, si se da predam. Čekajte, znam rješenje. A, ne možemo da predam. They need to listen to me. Ma šta da predajemo brate, ovo je super. Tako je Miloš. Pa nemoj, sad ti se poture to Miloš i nemoj da se klanjaš odatle, čekaj ga tu. Bravo Jovane, doktor! Ovada je doktor. Ej, SS, samo zna, da ne bude post. Love you. Lover. Još je bilo to. Bravo, Leo. Dođi bre vamo bre ti, pokažem ko je gazdan samo da zrepi. Šo mi je debilu, odrati lik i stojiš kod njega! Evo ga nervirati bre! Joj, bravo. I on se vraća, ali on se vraća. Pesni! Čo mi možeš da gubiš, ostajem tvoj turetom, sad će ti ući. Bejtuj ga, čo mi. Nemoj ga pali. Šo mi pa ima šult, ti će sad ti dođi, ubit ćeš ga. Nemoj domane, on ima sve to bili pored tebe, ne bih pomogao. Nemoj pomogao. Stefane, ti pita, ako baci me na tebe, ako Mumu baci tu na tebe. Bravo, šo mi, doktore, idemo dalje. Opet smo gubili pare. Hvala, bolje šo mi da te ljubio, iskreno, dobio bi 50 gold umjesto. A znam kako će Šomi dobi ako ubio njega? Minima. Alo, nema se beka. SS. Nema ovo će beka, nema ovo će beka. Hajmo bot. Hajmo. Ovo džanice. Našto su, imamo ih, nema. Njega. Bravo bre. Evo me, kamigujem. Idi, ajde, baci sam redemption. Hvala. Uvodičan redemption, iskratim. A gledaj, da ću umrijeć. Neća, sam doktor. Ne. Bravo bre. Najče sam na kur. Asistencija, lagana asistencija. Tako je, buriša. Uvijek samo. E, odaklo izbio vam ovo. Brš. Stefan, ne branim te, ne brin. Ajmo, A, support je, dođi gore, bol. Ja nisam manager, nema tati sam. Kaže sam, juri me! Šta mi kakav je to? Bez! Miloše, nema tu bije, Miloše. Aleksej, što ne bi za dilo, Aleksej? Ovaj šmi je 1000% retardiran. 1000% retardiran. Nije, slušaj, nije
jebi ga, šo, nemoj tako da suviš, bio ipak kad se on rodio, pao je glavom na beton. Nemoj pa da mu zamijete. Ipak je to prilova škola. Ma da, dobio sam 900 goda za njega. Ja je ta prilova škola. Ma da ga što bi ubio, dobio bih 1200 minimalno. Zašto? Onako. I ti da imaš više od 4 ruke i ti bi bolje igra. SS. Uzeći, kuzeći. Ti ne imaš 17 ruku, ti bi si bio mogte. Ti da svako dume na jedno... I za svako do jedno za sature... Idem guli. Evo ne znam šta priješ. E, dobro, nije učinu. SS, alo SS. Stefane, ovdje je da mida. Ovdje je da mida, da pomognem. Na brzinu. Ajde, Aleksandru. Ubi ga. A ne moraš dobro. Aleksej, šved. Ubi ga, Aleksandre! Bravo, Aleksej! Moje, dobro, će ga ignite. Šomi dolazi ti, Šomi dolazi ti, Evelin, beže datle. A neću da igram, brate, ovo nije pošteno. Neću doći Evelin, braz. Aleksej, pići na Yasuo. Šta će je? Ovo što je ovaj ovako brz. Idemo, drž ga. Ide što Juri Šomija, jadan. A šta se fleš ovaj smrad? Evo sad, evo to. Pa čekam da mi priđe pa da baci ve. Ne dire farma, nemoj pušat. Daj, koliko će naš taj dalje, uvijek ti sjeda na filu. Neće, ja ću moj da dobijem. A Juri, prekrat, snaj. To Gulliver dobit će stenciju bre, tako je bre. Ne, evo pusti makar asist, jedan te usta. E, SS, možda vam dođe. A ubio mi ga, brate, sva će ije. A što je moj? Rade vam u farbu, uopće robiti. Ovo ne da je slagala igra. Ja sam ga pogodio, Alekseju, brate. E, slušaj, sad ću ga pogodim i da vam pokažem ko je gazda na samo na zaričku. Jo. A što mi nije krstan? Ajmo. Ovo sam ja rekao da jes. Gdje su ti, pošto jeli? A tu ću me turat. SS, samo da vam kažem, Gulivere, da sam delik pa... Ne, Miloše je. Darius, što mi ide SS? Rekao sam SS. Darius, naj SS što mi ti zove. E, čuti, čekamo ih ovdje, čuti, kao smo ga gang rangeli. Dukle, dovat, ali evo ga jebi ga, pa nisam ja. Clean. Ajde, što mi dođe na pomoć da vam pokažeš. I'm coming. On će tvoje. Bang. Pa skoči na njega buk. Janci! Ne mogu! Ti imaš autizam, da tu. Da. Ajde, Alekse. Uf. Ne, ode mi. Zona. Drž ga do mare, to! Stefane, comingujem. Da li Darius, majmo Darius, bre. Miloše, drž ga, Miloše. Ne! Pomozite mi, drugovi. Šta ti je palo? Ne, ovdje gore, nekako gore. O, sjajno, buran. Ti si sam sebe zeznuo. Je, a što negre prezirio? A, guli! Pazim, brate moj! Dolazim ja. A gledaj da juvo u sepčinu, molim ti. Guli! Šta meni pitaš? Što si ti sve? Evo ti ovdje. Ti tvoj čurave oči. E sad ću ti dam redemption, sad ću. Dođi Lojence, približi malo. To, ukradi mi. Jebi ga što mi mora to, Jurci, to će mi ukradi. Miloše. Hvala, baći što mogu. Zašto ovdje, idiote? A zašto ovdje? Zašto bi me ubili, bacio sam tamo pod turetom, što je? Miloše! Loje, dok smo ja umirali, što mi otišao i pušao ovaj turet, nako ne gleda on. Šta dok ste vi umirali, debilu jedan? Halo bre! Evo se, e gle ovo. Darius dobio 675 golda i pogledaj sad šta će Darius raditi cijel game. Ne, pomozite mi drugovi. Evo vidiš, Lexa ti je šmara, Darius ti kika, ne sam ovo. Miloše, dobro da crkao, Miloše. Šta je bilo? Lexa je u ovom sada fajtu bio Šomi, a Darius je bio Nađa. Ušte, imaš 227, šta je bilo čovječ? Šta je bilo, ne vem je to što me buveli razvali. Što je Lex uličan skoč? Šta ko ima 227, čovječe, ti imaš 1-7, idiotica. Pa kaže ima 227, šta onda, imam dobar skor, ne ubijaju ga tako lako. Ma ne, ma kak je, pogotovo ne ovaj Darius. Alo bre, kome turet?
Ovo je dobro, sve malo še. Ja i Šami imamo sličan skor. Ja, ide, budi. Pa Miloše. Pa da sad smo turret. Šomi, trvino, pa nis. Turret. Vidli ovo, vidli ovo. Vidio, da. Trvino, bez glava, gde ćeš? Čuče, sačuvao sam turret. Ulti za 10 sekundi, čekajte, da ću ovdje. Ne, gulivere. Pajte sam ovo, ne brej, ne brej. Aj čutilo je ukroći mi kill balet, daj čuti. Radio, kao se kao... Mojste mi! Nije, evo nas prdamo. Ojo, još to baš. Mojste mi! I jebem li ti minion upi. Alo, pomozite mi. Ostani, crvino tu. Ma šta bre, jurim ovog indijanca bre. Da, Alexa, juri, dariš sad, dok ja, dok nje govorim. Pa na školu ću para dobiti. E, evo ga ovdje. Ojo, kulim! Ojo, kulim. Oooo! Lojance, reći ću. Lojance. Ne znam gdje ću puni mi krade killove, što mi trolluje. No, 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 ne znam gdje ću. Aj, aj, ma veze, ti. Ne znam gdje ću. Dobra, esencija. Monetre, gulvere. Aj, ovo, ja mislim da ukrade. Šta ti? Ja mislim da... Vrlo me poći se zove. Da se vidimo, je, ukro. Pasine oko one jedne boke. Ja ću djela. Skoči, ulti, e, kur, još tri neke pred njega ima moć. Šta je ova zove ovo? Vapšno, ja ih daj. E, igru sam ja. O, ti daj mu još, oj. Guli, guliš. Ajde, porni. I, ala, stigu. Ima stigu na to. E, šo mi hvala na farm. Ali guli guli guli. Što mu što ti? Bravo Alekseju! Što mi, zašto tog minora jebe mi ti majko? Go duš, tu sam ga. Bežimo, drugovi! Drugovi, bežimo! Evo ovdje! Drugovi bežimo kada smo u ratu, pa on naš no. Ne, ne, ne. Bježi! Nigete! Drugovi! Gulite! Vreme za plaćenje. E, evo ga da, evo životinje. Misliš da je vreme za povlačenje. Drugo je Nigero. Nigero. Gledaj, pogodili si ga. Izađi kilo vrući krapina. Ne znam, možda jesam. Jesi, jesi, pa ću vrati. Doma, Neil, streamuješ? Da. Ajo, znači da vidi kako je Šomi dok. Pola, jedan devet. 5000 ljudi gleda. Jedan devet Šomi. Polajte Šomi u farm. Sam bolajte vi tu farmicu. A joj bre, doktor Dr. Pavlović ili TCH, vi zove za mankar koji ste. Šta ti je TCH? Da te znamo da vrlo je support ever. Vini, šta ti je TCH to? Pa kao, Pavlović. TCH to ti je skraćen, sada je retardiran. Wow. Ono, izvini ti, molim te ono. Ne retardiran lič. Nije, baš kiče. Ovo je Jux! Lezi! Lezi za ovaj glupani glupi bre. Gulivere, kam je gulivaj? Možda ubre, možda ubre. Mrtva je. Doći ja mogu glupi bre. Miloše, gdje ćeš? Miloše? Pogledaj ti imam stil. Miloše! Ja sam šun. Debilo upio bi ga, da što pomagat. Ova zove je previše broken poraz. A je vrte, najde sam... Ali bio mi je na basicu. Ojuj! Pa ja sam uskirao sve, ovaj ga je samo dobro još. No jo, ti si. Dobio sam asistenciju. Ti si mu sa 1-10 skinao sve, je. Da. Ti koliko ja nijem iz sila, čovječe. No je tako, znaš šta on radio Dari ti na topu. Veći nego gledajte. To ti je Šomijeva taktika, on hoće da nafida da bi oni imali više šanci. O, ne, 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 ne! Biš tamo! Da, dobro, ne! Tu, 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 Aleksi! Brzo, brzo! Tu, tu, Aleksi, doktori! Ne, ne, ne! Ajde, ode, ode, ode! Fuck! Ajde! Dolazi, Lojo! Nemoj da umreš, Lojo! A, pobeć! Bravo, bravo, bravo! Smajte joj, smajte joj da dobiješ kill. Smajte. Aha, nema još. Što mi, pa ne možeš ti uzeti blue, a da si još toliki. Pa nisam li htio. O ne, nis. A da si ga uzor rekao mi. Ali sve. Ja tako nisam htio. Ti uzeti 4 ruke, ne možeš ti uzeti blue. Ne bi to rekao. Ja bi rekao 100%. Aha, uzeš ovi cijelu džuglu. Kaša slučaj, nikova je džugla ne bilo jedno.
Ajde, Šomi, puša, radi nešto sad ti. Miloše, deći, Miloše. Deći ješ, majmuni! Ja, mogu i sve. Pogledajte četak, ljudi. Au, ja imam full build. Sad nemam još ovakvama. Ja sad ću drugi, ajde. Ali imam i čizmice, imam i čizmice. Wow. Ja sam jedan četak, uja. Mogu li bi red bloba, molim vas. Naravno. Ja ne znam da pitaš. Kako je to rekao? Pa mi je rekao da je to što mi rekao i sad da subijem. Da subijem. Nije! Bang! Dora, ta palna pustina. Uva, ovaj Rengar dobio odjednom neki brzo atak speed, ovo je bolest. Doma nam... Nije, Boro, Jasu! Jasu jako ima 2-9, meni je lik one shotuje. Ima 3-9. Što mi imao je 2-9. Ojoj, brat. A, on te ubio, dobro. Ajoj! Golvere. Aleksa, neću nije. Dobro, pa skapirao se. Aleksa! Dobre. Volim. Za sekund bio mi, brat, da sam ono. Za sekund mi dolazio flash. Joj, sad će van šatno vam gledati. Ljubavnice, šta ti radiš? Ne znam. Dođi vamo sad u glupi. Dođi, dođi. Ajoj! Kuver. E, dođi, evo ti ovdje. To, doktore, bre. Ne, pomozite. Možete mi drugovi. Nema se, da lik mi pobjegu, ne mogu da verujem. Nije! Kako ova Jasu ide ovako brzo, ne razumijem, šta ima on u sebi? Jasu takav moj kit. Eee! Sad ću ja, da te zvamo. Urrrr, neljk se. A brate, nije fora, bro, sad čekali su me ovdje kao zadnje klošara, bro. Kao što mi je? Otvijeli. Pusti što mi je kill, molim te. A pokušam da ovo poslije vježe, nisam htio da pitam. Miloše, ajmo. Ti majko. Imaš ovo ti Miloše, kada krene, tek kraj, kada bude što mi je rao. Ajmo što mi prati. Ajde što mi prati. Onda te pratiš, ti nikad nikoga ne prati. Ajde što mi prati. Samo tu vas skor. Ajde vas vojte. Ajde onako se zajebao. Kaži onako se zajebao. Ja sam jedan je u topu, se novi, samo ja se zajebao. Opet. Miloše, imaš ga? Miloše! Ajde, što ubi ga? A, opšte. I ubi ga dare! Pa ubio me, logično, što ti glup. A šovi, vreće moj. Evo. Gosta, i ono, logično, ću ga ubi. Nema, a šovi ga. Znači čovjek ovako da igra, kao moram imaš tamo na broje. Čoveče, da je rank, ja mi igram mnogo bolje, aj čut. Ne! A kako, 1350 godina su dobili za mene. Možda zato što nisi umro, jedno ceo game imaš 29-4. Ja sad dođem. Ez, čuj viče, šta viče, čuj izgleda, ez. Lisa 3-11, ez. Imaš ovaj zajeboj tebe. Doma nam je sranio, ali doma nije. Stvari jeste mene zajeba. Ne mogu da bacim ulti ni heal zbog glupa. Da li te je ubio Zed? Da li ti imaš 12 smrti? Što ga, da li te je ubio Zed? A što je bilo, dio? Ovo daj ti, Alekseja i Šomija, oni ne delaju damage ovom ljudi. Ovo ne delaju damage. A zašto mi ja sam pora? A još, Alekseja, brate, nemoj krasiti killove više, majke ti. A ti nisi ništa uradio. Kad volim! Uđi u rip, uđi, ideš na rip, lepo uzdaju. Alo, što ću babu? Ti sam je ubio. Primetio se. Pa da, pa još nešto. Neko, možete mi drugovi. Ja ću da ubijam, čovječe. Ja ću da ubijam, ali... Uf. Ez. Kako ne mogu ripu ubiju? Lugari! Pa koliko ja vidim imaš jedan kill. Pa zato što mi je sad Lexa ukro jedan i malo pre mi je ovaj Loj ukro jedan. Kao prvo mi je uše i nik me ne krade. I dva puta su mi pobegli. Lexa krade cijel game, Lexa ti ukro jedan heal. Jedan kill si mi ukro. Jedan kill si mi ukro. Jedan kill si mi ukro. Ha ha, to pa si sve, sad na 4-4. Nismo. Ovo tu. Evo ti vidiš gole, sad si ti dobio. Tako lepo. Kad je lik jedan kill si mi ukro, imam 10 asistova.
Nije moj guli, si su brat. Znam ja 17, pa nikom ništa. Ja sam pa ti si support imbecilčno, jedna glupa, autistična. Prš! Ali dobro, ne, ti meni pričaš za fidanje, a ti imaš... šta ja imam sve? 3-5! 10! Ja, kad je vidio skor, a kad je vidio da je tvoj skor bolji od njegova, broma se učuta, znaš kao. Broma se učuta, bro. Pa ne može nikad ima gori skor. Ne, nisam se učuta, nego sam zaboravio. 1-13, to moraš imaš dara za to da ti to potigneš. Idem ja na ovo. Čuti, onda je srednji, imamo 1-19. Alo, neki pederaš. Bolje da ne govorimo šta imamo sa Zirom. Sa Zirom 0-21, s Jasom 3-25. Čuti, debilo, ti ne znaš što. Oooo, Šomi, uzimo kilove, idemo Šomi! Ajde sad Šomi! Uuu, asistencija je još jedna lagana. Gurdere, dobro. Ajoj! Šomi, za tebe! Kaže Šomi, ajoj! Ajoj! Za Šomi je sad ne znači. Ej, kjel, ajoj! Ajoj, kjel što se služi, a Borisa. Popro. Alekseju, tiše. O, pravi guli, buraz malo manje tryhard, što se toliko setna uradi. O, tryhard! Ti niši normal. Da, da kupilo je tryhard. 33-4 nije taj hard novi debil kao što je Šumi. Samo je Šumi. Važno, važno, jedno može da pobedi normale jer igra sa Šumijom. E, nemoj tako, znači Šumi nas to sam cijel game ovdje, zato tešina, ajde. Da nama nije Šumi, a me ovo ne bi dobili. Ma kako? Ne, uvatit će me sranje, Pusti ga da ubre, Aleksa, pusti ga da ubre. Shit! Pusti ga. Ugodio sam njega, bravo. Aleksa igrao top, ta teknika. Ma nemoj, izvini ti molim te, šta bi to trebalo znati kao? Jo, Aleks je brže malo to kugo. Nisam imao cooldown. Ja kad bi vas pustio, idete sami mi ste izgubili game. Ma lebati. Pa da. Nije, da, Riz ima 15-6, a Šumi 2. Šumi uzao si kill, gangsteru. Ja ga nisam baš zato bilo. Čudovana. Pa nije da Riz ima 15-6, a Šumi 2. Šumi uzao si kill, gangsteru. Joj, moram dobio Zeda. Ajde Šumi. Ajde Šumi, doktor Riz. Ej, tamo Šumi, brat. Šumi, dale. Bravo, Šumi. Bravo, što mi se da se jasno. Uvijek! Čine! Ušam. Pa uvijek će ga da se jasno. Nemoj završav. E, nemam redemption, samo znam. Pa, Aleksije, kaki su to poteđi, Aleksije, nešto ono naš, predik. Za glupo, jasno. Kao, ono se sve. Što sam ti je uzimao? Što mi je zdravio? Bez, Miloš je. Miloš je. Dezir, znaš ova, Miša je ovo. Drž ga, znaš. Ne brej Miloše. Da li će Miloše ovo? Dobro je riši, dobro je riši. Ja, Miloše, ovdje njega sam sve zaslužio. Prvo što ti nisam zaslužio. Znaš sve zaslužio? Miloše, znaš. Miloše, da ti ja nisam healo, ti bi bio one shotovan i nije ti se namrta ti je healo. Ovaj healo kao sveti. Ti si vidio ovo? Šumi kill! Koji je Šumi kill? Ez! GG! Šumi! Koliko lagan kiri je strani? Ma da nam nije, ja sad rekao, da nam nije Šumi, a mi bi ovo izgubili. Šumi gangsteru! Ja moram Šumi, ja bio honor. E, ja ću kuli u honor. Ja Šumi predom radim. I ja isto, svi Šumi honor. Hvala. Banane i to, meso. Što mi da pušu kurac, a gdje je Černobilje? Moje Černobilje, pardon. E, peti level sa Rengarom sam ne bio. Čekaj, moram honora, mošo mi je. Lojo, dobio si honor. Čovječe, doma ne dijelo sam više damage od tebe, šta pričaš ti čovječe? Bravo, gangsteru! E, pojete damage-ar, molim vas. Guli 75.000, ja 15.000, Lojo 18.000, Alexo 17.500. Što bi više damage nego doma? Doma najmanje damage, doma najmanje. Gdje mrš, ja sam bio afkop cijel game. S minus. Znaš što je bio drugi, jebi ga, nisam mogu da ovo strvilo od gule, ali znaš ko je biti. Treba da odigra Makali sada. Ja sad igram Makali, mrš, ja sam igram. Vid. I ja ga. Lek, djedko, top. Bid. U stvari, Guli, još da ti igram sporta, Guli. Guli, veri. Bravo, ide u teretan.
Aj da, Puli ne igra. Otvaram čest. I. Ja ću sam gdje, ljudi. Jovane. Ajde još jedan, ajde još jedan. Lancer Stratus Vukog, koji je ozgi? Ko šta igra, ljudi, ko šta igra, recite? Ja sam id. Ja top, 1350. Da, nije ovdje otvorim kapsu. Nice, man. Ajde, molim ti, ja šuri, molim. Evo. Septa. Kuli, kad ideš teretanu? Joj, pa ja moram sada, sačekaj. Šta je ovo? Pa doma nije Ceptu, a što... Aha, to ti, ja mislio Jovan. Dobio sam neki skin, Lance. Dobio sam najnovi skin za Vukoga. Oj, ne seri, brate. Ljudi, odaj ja sad, ne mogu da čekam. Da smo sad u lobby možda bi igrao. Ajde, ajde, u lobby sam, ajde, startuj. Ne mogu, ajde. Ajde, Kuli, si igramo još ovu, pa idi. E, Lojo rekao da je to što pogledaš na YouTube, na streamu, chat. No, čekaj. A neće Guli, da smo ušli onda ne dobar gore da... To manje debila. On si, ja sam jungle. Pa šta od teretana radi do 9 sad, jer sad još 6 sati. Čoče, on ostaje sad tipa uvek. Ko je, a ko je... Dobro šo mi gangsteru izvini. Try 2 force, ko je try 2 force ovaj? To ti je to fuo. Gdje je moje crno bilje? E čekaj, Loj, jel ti imaš čodin broj? Čode... O, imam. Aj ga zove, vidi kad će završi ranke, a ko će da igra. Čekaj, sam vidim još nešto. A nije, Matija malo pravuci. Čoda Monejak. Koliko ima gleda, uuu, 6 korisnika treba to gleda. O, dobar. Uff. Pa čim su vidjeli tiker, ja znal odmah ne mi grlde. Pa da, već što nije. A šta si rekao? Bar me god da više nego što tebe god. Kog mene? Mene. A šta mi je? Eto, fula, zašto meni ovako sjeti kad stream? Ma da, vam dođe. Često lepi. Debilu, ajde čekam, za kog ćeš rankit, završiš. Pa, hoćeš pošto još rankit, jel? Ma nisam, nego mislite ko... Juče mislite 14 dana ban, pa... Igram, ali. A je, kad možda se ugovala elektronika, ali mora sutra? Može utorak, čoče. Krsta ti! Da. Ma to mi reci, bebo. To je moj bebo. E, ne može čuo da hoće igra poslovoga još ranki da. Ajde, ošli dvaj tam ovoga, mene mu kaljam, piće mrač četvrce. Aj. E, Leksa, ček, Leksa, imaš li Fortnite, Leksa? Ne. Eto, sjajno mog kurca. Joj, bože, joj, hljebe. A cept, ne? Angel. Viši, Johnny. Ja sam in. E, je, zdiže, došlo ste po drva sad, evo. Ja. Bid. To sam to. Tako, Akali gdje je, aha. Pikao nam ti Akali, Miloše. E, koji su rune za ovu, kao zove? Čitaj koga su ja imao na bitu. Živanu. A čovječe, ja ću Yasuo, bre. A joj, to što mi za stream baci jednog Yasuo. E, šta igram ja, sad reći ti. Ade Kerija. A teraj te su pizdu. Ide bre, jedan Yasuo. Ajmo, šo mi gangsteru za stream, Yasuo. Tofu, evo ti ga kvaliti, Yasuo gameplay sada. Čitaj mi neko rune za Caitlyn, molim vas. Flat rework, pa šta ide onda? Jes. Šta hoćeš, ne sam. Čovječ, napravi ti sam, valjda znaš da čitaš. Šta da ima. Jebe. To je to! Uhu! Idem ja, koji smo? Šta ne, alo. Oći neko ide sada da carry-a? Ne, ja sam joint. Ja sam joint. Ne, ja sam mid, ja igram Yasuo. Ako me ovo ne vire, kad neko ne acceptuje. Ajde, primate bot, Lojo. Ajde, ja da carry onda. Nemo. Moje. Prc moje. E pa, džaba uzao ovaj da carry. E pa, ja sam onda top. No. If we go top.
Čoče, ja sam blokirao, ne može. Aha, može u stvari. Ne može. A ja što mi, pa ti si gotov, pogledaj kako se zove ovaj lik. Kako? Dog die everyday. E, ne bih vam mogu ja nešto drugo? Da, to ima veze sa mnom. A joj, jel, ne se mogu dobro, ja što imamo. Neću, idem igra, sam prošli game, čao. Ja sam kjezim, čao. Kak ideje, jel? A jel, sam bude mogu odigram. Gdje imam ovu... Štid. Promo. Pa mogu si, ali nisi. Oje, vrat. Show me gangsteru. Kako je smiješno kad kažeš show me gangsteru? Zamisli Šomija, zamisli Šomija, brate, odavde. I kaže Šomi gangster. Ojo, brate. Bitno da ovaj zna da mi igra DJ i Sonu. Onako. Još imamo skin, osim ovo ovdje budjavca, dobro. Kaže ja sobe, ja forajom 17.000, ali ja sam. Opa, što mi gangsteru. Idi bre, što mi jak. E, dolazi, moram da već ja sad dolazi. Što mi gangsteru. Ko je njima jungle? Twitch, zanimljivo. Što, e, igramo protiv Radoslava. Što mi gangsteru. E sad ću se potrebiti, baš zato što ti rekao da ću imati 1-2. O, gledaj što ima DJ ja Sona. Čekaj, je li to onaj dobar skin? Jeste što mi, jeste. Ili Arcade Sona, koji je dobar? Ovaj, još jedan koliko ste gubili. Ovo ti je legendary skin, jel? Da, da, ovo je onaj najskuplji, 3200, koliko već. Kada je bitno, koliko košta? To bitno je. Zašto je bitno, vidim? Zato što u 4 rajsku. Logika. Tako je što mi je level 4, ja su lagan, si. Zvijeli ti Jasu main. Ja Jasu main. Pa jesi. Riješi ga. Riješi glupog Jasu maina. Što da rešavaš što mi je, vrat? Pa ja... Ja odigram nekad Jasu, a čovječ, kako sam ja onda main? Brate, zašto ti uvek main? Nemoj mi te fazone kao ja pa nekad, da. Čoče, nisam ga igrao i bove znao. E god smo igrali ti i ja, ti uvek, nešto, ma ja ću jasno, ove. Dobro, Miloše, nemoj da napidaš. Moj, nemoj, kako. Show me gangsteru! Miloše, nemoj da napidaš. Miloše, nemoj da napidaš. E, tek sad vidim da su Miloše rune, ali nema veze. A, joj. Pa dobro, ne, prvi su ti dobro, drugi su ti kad su trofi. Znam. Idi ja pe i jasno, Miloš. Si debil? Što, šta je? Neću. Ne smijem. Smijem, što ne bi smijem, ali neću. Znači, ne smijem. Ne, neću debilo, jedan. Gdje ste pike? Nije, nego ne smiješ. Što mi ne smije, gdje gra pe i jasno? Zašto, doktore? Ajo, Loxi, Gine, sraj, sjajno. Igraš protiv Radoslava, Lojo. Radoslave, brate moj! Jako se zove Rijeckoslav, ali Radoslav je to. A i onako, ja bi igrao Akari. Ma ne, to tek ne bi naprijed. Kad vidim da mi ispadne u rekomende na YouTube kako dobiti besplatne skinove, dođi mi da jedan govna. E, ima ono kao da posle ovih turnira, kad se zavljaš... Gledaj, ali tako da Kenja kukije. Ako budeš imao 20 ili više ovih pojena, dobiješ valjda neki skin. Renegade Raidera kaže što mi. Jeste, jeste, što mi je, dobiješ kurac kraljića Marka.
Ma da vidi da se neki veruje. On meni ne veruje. Kaže ti, a ti si glup. Ali čoveče, a dobro. Slušam ja, žene ga dragira. A ne znam da li je taj, neki skin, odlično, ne znam. Pa jeste, Renegade Rider opće skin. Bravo še mi. Ali ja da se on je gledat na YouTube. Znači to je istina. No, ali ovdje se jedna blua molim da. Brate, ne mogu ono, kad mi pomažu dvojica na... na bilo kojoj strani idem na to. Evo pomoći mi samo DJ Sona, piši ti. E, okay, šta Maksa okay. Na Šivani? Opušteno, braći, ovaj game vi nam, pošto mora da traje hardujem. Mora bi ja. Joo, a joj šo mi jasu, ko pred koga igra? Protiv Sindre, pa dobro možemo predamo. Neću da se mogu bolje da krenem drugi game. Ne znam kako je Sindre, evo pođe. Joj šo mi igra Yasuo? Ne sme AP Yasuo da igra. Ja sam mislim da je ovo doma, da je šo mi uzlokali. Ajoj, e. Daj jedna. Kako viš pa? Čekaj, pravamo, može li... Aha. Ne može li manj. Kako viš pa? Herako će nas dobar izvjeti, šta ima to veze? S tobom u timu, prviš put si imao 45 kilova, sa Kali ti si imao 3.24, izgubili smo. I slaže se kao jutarnja kapa, i rakija. Još mi što... Bajke mi reportat ću ovo. Usavate svona, brate, skinjavate. Dobro. E, šta maksav na ovoj, Šivan? Šta mi se ne znam, ja maksav. Mislim maksav se, sad ne znam šta se. Dva po život nisam igrao. Ja igrao u prošloj sezoni, ovo nisam ni pipao. Šta, krenula nova sezona? Ne bre, nova se nakreće novembru. Je li ovo novembar? Sada da pokreće 10 dana nova sezona. Za 10 dana nova sezona. A ubi. Alo! Moram da imam ranke. A ma daj šo mi pa drugi je minut! Šo mi je bura, ti si stvarno operica na ovo. Bura, stani, ovo je nemoguće. Bura, zuzao sam svaku farmu koja je dobro. Četiri ruke bijao se. Četiri ruke bijao se. DAJ! Glupavi! Miloš, ovdje ću jednu farmu. Ne može ni jednu, ajde sklonit se bro. Ovo je to, je to. Ko je? Ovdje. Eee, nemaš pojma koliko dok mi dođe dres, ne bih ti rekao da je lep. Dođe ti kao slučica. Ova šita, samo šita i kad ide. Video bi tebe, bro, dok bi ti došao. Dođe mi ispod kolena. Nisam ja nisak kod ti. Bože, koliko dobro uzimam fare. Stefane, svaki dres je iste veličine. Ono, fazon bio bi prvo timcima veliki, a kamo nama. Miloš, evo ćemo li? Tako je. Da li nije probao? Umiri opet 100%. Kuo? Ja. Bravo. Kad skupiš dva kuo idemo na nju. Miloš? A, vidiš šta bi je poradila. Primetio sam. Bože, usreću se ovako. Ne, što mi majke. Što mi bolje daj prilud igram, aj majke. Treći, skoro treći minut imaš 2-0, brate. 0-2. Skoro peti, valjda. Jeste, što mi 41. bog te. Viš da je 4-2. Pa bilo je 3-59. 3-59, da. Samo reču što jesti, debil. Lojo, pogodio sam malo, bore, bliže je petom. Bliže je peto, nego trećem Kristavi. On izvijem. Kako će ovog brada Tomija skenjati samo da mi sviđe kukunja ću gubiti. Bože, kako farmam, kako farmam pojih. Jim Paja.
I te brolik je tek sad treći level, bre. Da, čak sam i ja četvrti. Malo... Da, mi loše. Ma ba, da ja nešto. Ja. Ako sedim, ne. U čim vidi Vladimira sedi i on sedi. Fak se ne. Oprana terasa, oprani prozori. Tako. Sve je tako, i ja. Valja, valja se tu, valja se. Miloše, skupiš dvaku, idemo na nju. Naravno. To će prijeći ovaj video. Zašto meni sad ture target, to sam da ne pođe. Još jedno kuva, ajmo. E, kroz minu, pa na nju. O, još! Nisam stigao, nisam probao gobaći ve. Zašto ti ne iskoristiš nekad Windu? Pa, ja sad kažem, nisam stigao da iskoristi ve, ali kaže zašto rekao. Pa zato što te stanovala, čovječe, ne može da te stane kroz Windu, ali ti si glup čovječ sam njega koristi. Ojoj, ovu sonu ću reportati, šta smara? Zašto? E, ti ćeš nju da reportiš, imaš 0-3 u 5 minuta. Jesu, po Novaku, Djoko, na često izgubiš. Ful je ti šta ja rekao. Kažeš i te viro, sa imena. Oj, kako bi nervio, kakav ja sam, man. Kako bi ja ovo streljio ovakve ljude. Mijelaš. Gangsteru. Što mi je fašit? Kako? Da si dobio level up! Da si dobio level up u zadnjoj sekundi! Pa čim pitaš jeste, onda. Jungleru, brate moj, kako ide? Evo, brate, nije lošo, ono, imam 3-4 farm. Ide, ide. Pa šta čovječ? SS. Sam mi, ja vam farmao sam. SS. Evo jesi, da. Pobjedla 2-1 sloboda. Znam misli, 2-1. Jedan pobjedli borac, je. Pa... Da, borac, da. Ja šta? Nova dobra vremena za slobodu. Jel to dobro ili dobro? Ništa, onako pitaj. SS. Miloše, koristi mi vol, Miloše. Pa iskoristio sam ga, šta misliš toga revo sada? Pa za sad ne znam ništa. U banane. Alo, ti ver. Šta je bilo, bre? Niđ nije. Sam ja dobijem ovog. E, kupi parizer. Još ovog šta već. Ne, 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 samo. Ma ne, ništa se da priča, evo, bre, šta. Ne, kupi samo parizer, ali šovog šta već. Aleksa, vidiš var? Popi ga na promociju. Miloša, vidim, nisam čuran. Ništa mi se sliđi od... Dao sam često na bacanje i još na polaganje. Aaa, dobar. Evo ću još sam, brad. Evo, da pomone samo ovo. Evo ću, puni. Ajde, Aleksa. Ja me, ja me. Idem. Idem i ja, alo. Idem i ja. To je mani, jel uzmem Storm Razer za Caitlyn na početku? Miloše, moje, pusti. Da pun tu, molim. Petrović, to je nešto moj rekao da je najgup čovjek na svijetu. Leksa, pomaži ti, Leksa, Leksa. Da je najglupi čovjek na svijetu. To šo mi bre, bac ti je kuja kod na pravo što mi. Pa kad bi Leksa nije pomaži. I definitivno najglupi čovjek. Ovo što mi gangsteru ukradi kill i onda umri. Jes, tako ti treba, stop. Što mi mogu snimiti film Umri muški. E, čeče, što u normalima da čuvam skor? Kako to veri? Miloše, ti nijako ni ne igraš, a neke tako je scena. Pa da. Zato što sam gol. Mrš od mene! Zašto si gol, da li ti nisam ovo... Ti gol ili guli? Kaj bi ti rekao, da bi rekao nekom da si gol, bro, da li te neka sramota, majke ti? Be. Ajde, bet. Ne! Ja što, gledaj Olaf, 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 imam vatre, a sad ti neće pomoći. Kako gubim ovaj game, nije ti jasno. Jesi mi odresuje, tata? Zašto gubi govori? Kako ti ščine?
Jeste vode 8-3 i ja imam 5-3. Olaf ima 12 farm, oči on pričaš na šta mu radi, mu seram da konja neki frumire, znači što ga daj. Kada je realno 12 farm. Bravo, šo mi ti ima reca 4-4 i 1-5. Miloše, izvukaj sam flash, Miloše. A? Šta Aleksa, šta treba? Izvukaj, ugodi se, gani, nemaš, brzo, uvijek kroz njega. Eko flash, šo mi, eko flash, ajde. Šo mi, kad igraš jasno, nemoš samo znati gdje ste puti bejđike. Ajde, flash EQ, čovječ ubić. Nemo me ne zira. Toma, ali on ne zna da, on ne zna da bati EQ i bilo šta drugo. Šo mi, gledaj koliko ima healta, samo radi flash E. E, ne, to ne mora. E, kroz minione. Ajde, E. Hvala Bogu. Majke mi rođe. Kad nam igraš kim, ja igram. E, opušta mi. Koje ti više radi? Šta opušta, no kad sam umro zbog tebe? Šta je ovaj Twitch ovoliko skid? Nam 2 minuta do kraja, vodimo 2 razlike, primamo 2 trojke sa 10 metara. Sa 10 metara trojka. A dvjera to i što mi pogađa, tako on kaže. Pa izbjeli lop, jurimo ih cijelom terenu, šutimo zadnje sekunde napada i trojka. Trojka sa 10 metara. Dobro jesu, pa šta? Da, kada to i ti da jesu. Jeste, daj... Pa daj još svi... E, brate, jungler u Glexor doći jednom pilu, pa ne mogu blizu. Šta što puta mora jebati? Znači, dobijem ovaj Furia. Ajde, Lexa, gledaj ovdje šta rade, Lexa! Ja mi idem. Pa ne mogu da ga dajvujem. Evo, gledaj koliko mi fali. Mogu da likove kakvi su. Evo, čekaj, evo ti vidiš. 5, 6, 7, 8, 9. Imam, ajmo. Ajmo. Alexa, brale mili. A šta je sad? Ajoj! Ajoj, brat. Šta ajoj? Ništa, Šopi, ti samo češi moda tu i ništa ne radi, malim. Same briga, šta mi češi? Voli ova, voli sarmu. Ovaj voli sa ova ženu, šta ti je? Dolazit će im društvo i ostalo na večere i uštvo i... Aleksa, stišaj malo. Aleksa, malo stišaj ćala, brate, dam kilo vinjaka i... Aleksa, stišaj, ja ću mi uvati za glavu i lupo bi mu još žit dok ne umre. Aj, probajte vidjeti to. Ja kažem tiše, malo. Uuuu, dobar, iskreno. Dobar, različno, bravo. Ja mi ubi ga. Ovo je bilo lepo. Znači spasu sam Lexu, šta pričaš? Jes, jes, jes. Ja rekao sam da gubiš, sam ti ja rekao spasi Lexu. Bež Miloše. Ovdje, ubit će nas oboje. Bukvalno. Bež da Miloše... Vi glupi likuća nema mani da vas... A dobro, što mi je glupi. Ej, ajde da je Lexu, Lexu. Fale mi, sačekaj, fale mi još malku, sačekaj. Zabacim još koji manji, sad... Doman uzima taj kill, pa šta se rekao? Viš koliko je fan, Stefane, nemaj. Stefane. Daj se drugo, gledaj domara sad. Pa stenicu barem drugo. Hop! Šuj, malaj... Oj, brat, ja ne mogu da vedem. Gdje si pa crčino, jedna mala, gdje misliš ti ja ispošao, a? Vršao toga! Bacio sam ja opšto da, hteo je mene dublje, vidio sam. To kradeš farbu! Meni hteo da mi kradeš kill, šta si ti? To kradeš farbu, bišak hteo da kradem kill. Prilazi ka liku i baca minvol i ko će je da baci. Kaže, ti viš on kill. Pa bacio sam je da me ne bi ubio, aj čuti. Miloš, by the way. Ej, alo jo. Dobar je DS. A da. Polako ti, Lexan, stop digam ko, opšteno. Ne, Miloše, ostavi to, Miloše, nemoj. Neću, nisam mi krenuo na to. Dobro, samo ti kažem, ono, u sve slučaju nemoj. Nemoj se, idimo sve, idimo sve, idimo sve, ne biljak. Biće dobro ako sva, a ne, ne svapuju lane, dobro. Što mi još ajti da svapujemo lane? E, Miloše, imam... Nemoj njemu Olafa, brale, urca će vas poslati. Bravo, Lexa. Hvala. Ali ne mogu stvara ništa. Ne mogu stvara ništa. Nemoj se vraćati, majmo. Kukuj se mi, brate. 2-8 u 14. minutu. Buraz...
Vjerujemo da je prvo sve se nasilio. Boli Šumi, zašto si se vratio? Pa mislio sam da mogu da upogu. Ne ja neću vam pisat skoje. Stefane, nemoj vidiš što ti skida, molim ti nemoj. Što ti skida Boga Otca? Pa zašto si nasilio? Boli. Zašto zjeva to? Zašto će biti loše protiv Olafa, ali pasivno igra Miloše. Miloše, pasivno. Ima 31 farmu, čak ga i ti out farma. Naravno. Mislim, i ovaj Twitch nije ništa bolji. Čoče, nemoj pojma, ubit će ovog Olafa. Ali jak sad ti radi zmaj, ali čovječe, tebi treba zmaj zbog pasivne. Ne brini, evo sad se zore. Ja, ja znam da je treba. Mislim da ovaj dolazi, ne bih. Ti radi zmaja, ja ću da romujem dole botlane. Bravo Lekša, idem ja. Kako sam ja? Ja sam bug. Jesi. Bravo. Aj sad nije smio na tebe, Stefane, biš ja tu, biš ja tu. Biš ja tu. Ubio sam Twitcha i ovu istu lipuši nafido, ono sve vam šta to i ova puta. Još jedan. Daj vam, ti, Loja. Sorry, polako. Sad može. Ti sam trenutka, ja mi idem. Šta je ova Sibra se radi? Jel vrat van ovdje sami reci? Ma ne, bitno, samo ti uleći, ajde. Je siguran? Ajde, leći. Ej, ali, inak. Nemoj sad. Ulta, ajde, Sona! Molim te, brže! Healujte me! Tako je. Ono. Jesu, gdje je ova... Ej, ajde, pa uđu. Se farbam. E, ne. Dobre. Ajoj, pa što mi dolaze? Pa divno, pa ovdje... Čuli ovo, Stefane? Ali daj. Pa divno, pa... Brate, nema mi farmu jebati, jebam ti sto majki. Majci. Čeče, ova Sora ima 1-1, šta radi ona? Pa nije onako ti, Međedu. Čeče, pa ja više ovo imam više smrti. 2-9, kao ti se... 2K. Jesi. Ma ne mogu osim 1 kill ostaviti, ali ne. No, što defa je ovo čovjek. Ajde, Lexa, defa mid, pusti rap. Defam ja. Kako duletim, kako? Miloš, dječ, što si poludio? Šal. Nisam. Dječ. Usprtila me dok sam ulto. Lexa, imaš ult, i opšte moj defa. Nemam joj, sad ima, sad ću ne. Ali nisam znao da ovo može, ubrava me nek sam ulto. Joj, kad ne bi ovaj Olaf, smijem bi odmah. Ima li ulti ova, Miloše? Nema, tako je, mačko! Nema, nije, nema. Sada mene ubila. Hoći man. Sad nema ništa. Iš! Koga uđe me? Leksa, kupi magic. Sada, to smaj to sam. Ko to hasa? Maj to sam, dobro. Iš! Idem ja gore na to zbira. Aj, što idem još? E, ako igra Caitlyn. Aloj. Isto, teški tryhard, bored. Teški. 0-0-0. A joj, Gile, to sam kupio bez itema. 2-10. E, ali LCS. LCS, brat. Šta je bilo? Moj odbor je veoma dobar. O, kaki super, predivan. Za oksidratar ja rekao gdje su upi. Stefane, oći vam. Što? Ev Golaf je tu, prije. Ajde, dođi, ja zove, bo. Ajde, dođi, uhuu, gledaj, tako ti da, dođi. Miloše, ti, Lojo, nemaj sad me zadnoš, molim te, ja ne napadu. Uuu, aj, gledaj ovo. Bang! Gdje ću to Golafa? A zašto ljudi, ima 0-3-4. 0-3-4. Da je ubio, idem ja da gore na to. Aha, kakav ulti. Evo, evo. Ne, nemojte. Dobre,
preživeću. Ne, molim te. Oblik će da baci ove sve bombe. Brale, šta bi se radio? Šta mene da reportate, alo? Lojo, gdje si nanesao malo pred? Jel, Lojo, gdje si nanesao malo pred? Brate, di ja muci mogu bih da ih kupim, ali ne ja muci. Ne, sutra je spomerio. A ja, brate, nemam helca, inače bih probao, ne? Šumi! Ojo, sada počinje da me nervira, sipali još ovdje. Čuj, šumi! 430 damage-a sa kumi je skinula. Ja ne znam da li idem uopšte na nju, a? Ja ću da idem na nju. Deć ti, meći te glava ti, kad znaš da ti ste, nišće radimo nisam. Ko? Šumi, gdje bi je? 20. Pa viš da je u radio. 20 u 20 minutu. Je, i to je buraz mnogo uradio, i to za njih buraz. Šumi za ti. Ubio sam njega, to će li krema pojma. Kaže Šomi. Pa da... Lojo mrtva? Da sam lepo potro, možda bi bilo nešto. Nije, sad ću ja dopim ulicu. Ajmo, ajmo, ajmo. Ljudi, sad ću ja da dođem, evo ja ću da uletim. Ajmo. Riješi! Bravo, Lojo! Momci je. Lojo, 2-1, opa, dobar si. 3-1. Igram ja po ti. Ja igram levo, pasivno, polako, vidiš. 136 farme, 2-1, polako. Vidiš, ja ne mogu tako da igram. To vidiš, on je 3-11. Reću da umirem i da fidam, nego tako da igram. Ne, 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 u Vijetnam. Miloše, mogu ti reći da si veoma loš. Hvala. Skoro pa sam ti ja out farmao, bre. Hvala također. Šta skoro, pa ili ješ... Miloše, bolje... Bolje... Danglaru, ajmo na kvaja, danglaru. Ajmo. Bolje, jaš to solo, beš ti raditi sa već, jaš solo. Solo. Kako bi ovako nervira me kad mi dođe, ja to malo slušim Torja. Iš! Brole, Miloš, šta si ti ovaj uradio, brad? Šta sam mi uradio? Šta na meni uradio? Odlično. Pa divno, bre. Dolazi mi onaj debili Twitch. Šta tebi je na Twitch, Miloše, da si ti lud, bure? Šta ti dolazi Twitch? Koliko lik ima? Imam 565, sam ti ja jedan na jedan njeg. Zato sam i umro zbog Twitcha, debilo. Miloše, ja sam umiro zbog tebe, znaš što? Prvo, zašto sam mi kesao, to prvo. Šta 321, jasno, ovaj ne zna čitam. A ili je glup ili se pravi? Kome ture, bre? Dođ vam. E, može, Šomi, pogledaj. A što si debila toliko, Šomi? A be... Zanimljivo, stvarno si zanimljiv, treba si zanimljiv. Lojo, gotić. Gledaj ti tebi, dok što mi ja retardira, dok lupo včera na vremenu. Ali... Ja ne, ja pretim ga mogu vidjeti. Gašno. Taj... Ovaj dečko po imenu što mi. A kuva nijema autiza, ja mi zaga niko ne ovom sveti. Znaš što autiša? Juš pita kao ne. Znaš što autiša? Idem, sad ću da ih probijem. Evo kako mi je probijem game. I zbog koga. Evo ti malo srce pogoditi. Tobi, postoji nešto zove se Big Bob, ja su znam, batite, to je istinu. Hoće malo sutra. Ona, onaj kad dim je bukvalno buk za sam.
Kad je mi bude. Majku, najkad je mi igra bolje od Šomija. Ali kad im, brat, kad jes ga vidio. Ali ko ima šizofreniju igra bolje od Šomija. Jesi vidio sad Šomija vid vol? Znači bacila je kulu, uvatila ga i on je tek tad bacio vid vol. I onda bacio je. Ali brate, ja se ne grupiš ovako kako bi uletio. Ali brate, kad im. Leksan, ti imaš ulti? Imam za sad. Ajmo, praću, sad je liku, jebi ga. Ajmo sad. Ali bom si, ja se gotica mam. Opštevo. A što mi niste ostavili kvadru? Uzeo bi kvadru. Kojio bi ti kvadru uzeo? Ajoj, sine, ti ne znaš šta znači kvadra, što mi ne serviše, molim. Sad sam uzeo 3 kila. Koja 3 kila si ti uzeo? Nije stvarno, ne uzeo 3 kila. Ova je uzela jedan, ja sam uzeo jedan. Ova je prdava, će oduzeo 3 kila, ooo. A znači da ja nisam uzeo ni jedan, iako sam splešovo, sve sam rekao što sam imao, ja nisam uzeo ni jedan. Znaš što je uzeo, što mi je iso ona? Idealna kombinacija. Lojo, osad ti doma na koje šutni redu. Ali znaš šta to znači, sada sam mnogo jači. Can I, aj go red, aj go red. Ubiću Sidru kao koji. Ajde, uzmi još red. Take it, aj go red. Sada mi samo jesu i uko. Pustite vi mene na ovu Sidru. Nemo, šo mi ješ i debilan više. Tebe će farma, ene, tebe farm ubije. Ene, vidi kak što gazi. Pa šta ene, pogledaj sad kad Sidr, pa ja. Miloše, što gažiš tako jak? Mogu sam. Lekša poubije. Kako? Nemam ulti, nemam ništa. De, samo prikaži mi de, daj ubijem ja. Kurca. Pa šta ti? Ebe, sad ću. Ubiš opet. Ne. Brale, što mi skida ovaj džin? Lojo, bekuj se, Lojo. Samo tu, moramo da napišem. Report. Jasno. Daviš je report, bebe. Ja ti reportam, što mi je najzbiljnije. Reporta, je baš me briga, onako me niko do sada nije report. Ne brin, sad je tri od jednom. Možda mu razli, ono, dođi vas nije. Ja prosto ne verujem. Ja verujem. Lik ima 5-16, od toga mi je kesao 3 puta. Report, jasno. Bukvalno je bio beskoristan. Majn. Ma nisam jasno, be. Retard. A čeo, nismo jasno moji. E, ali bukvalno sam se drao i lepo sam rekao i lekše imitira nešto što nisam. Hvala Bogu, napako nije. Bravo, Pavloviću. A ne može, Nafido i Twitcha, ne može. Ko je Nafido Twitcha? Ubio me 2 puta. To cuna. Ubio me čovjek 2 puta. Šomi, oživljavaš se za 5 sekundi, brže izleći. Ubiću Boga u njima, veruj. Brzo, Miloš. Flešaj se. Pa flešaj se. Uuu. A ne vrata, on uvek do... Flešaj se. Oooo, što mi double kill. E, ali vi, bukvalno najnezasloženiji koliko ima killova. 7 killova ima, od toga mi je kresao 3 puta. I imao, sad dobio još 2. Što mi, molim te, Buraz, molim te. Aj malo smanj doživlje. A joj, ko šalje više poruke, da bog da mi djeca uvijek kumpa, teraj, pizu, rastu. Ko šalje poruke? Guli! Teraj se u pizdu materi. Kaka Vengul, vidite li nešto što je? Ja gledam u budućnost. Majke mi, 3 pankrasta, jedni će gledati što šaša je ovo. Bravo, jete ti je budućnost. Ajde, jes ga vidio ono EQ. Jes vidio ono EQ. Oj, sljebe. Oje, brate, aj još malo. Ljudi, pa jesu sa Phantom Dancerom kao da ima 20-0, šta vas to čudi. Ali bukvalno. Gledaj ovi! Odlaj mi sada, aj tebe. Momči stavljen, pa i mene kresala isto 2. Imam 6-8, da li znate zašto? Šta je? Daj sa puzle mi to blu, treba. Počinju koreni, dobro. A ne počinju, šta si rekla? Pazi, eto, ovdje. Ovdje. Alo, pa vrati se, Leksa, šta radite, Lekoviće? Ja ću da defam. Evo, idem, ne brini, šta ti je. Imam i ovdje. Ne varajte, znaš što Twitch ima ono flupa, ovo flupa.
Vraćite vam. Again, brate. Trpaj tog čina, nemoj tamo. Ubit ću boga u njemu. Trpaj sirovinu, trpaj sirovinu. I ovaj Šomi ukrade kill. Udo, Šomi, više ne mogu imati killove, ali sad daj dvije, Šomi. E, ja sad stvarno... Nemoj da imaš killove, buraz, daj nekome kome treba i killove. E, sad stvarno nisam što. Miram što, na primjer, buraz, ja mogu sa svima, sa svima odigram 1 na 1, iako imam 1 6. I opet se kisam, jel? Pa, 7 killova ću uzo, onako, čisto. Da si tih 7 killova raspodelio, nemam na šta bi radili sad. Realno. A si vidio kako lik napao buraz onog, kao zove? A si vidio ti kako, što mi samo bat čije koji mu dila 50 damage-a i uzao kill? Primetio sam sad i meni... Ja jeste pa kad smo i došli do... Pa ja mogla sam. Do jedno te je ubilo, drugi te nije ni pipno. Jeste me pipno. Nije te pipno, nije ni asist dobio, nemoj lagati. Mogla sam. A ću njega, jeste me pipno. Lexa B koji se treba da radi smajo. Evo me, evo me. Ajme, ajme ti smajo. Dije pjeplo nešto se obaćao. Što ja bi to mogo... Uuuu, ne vratije, da li počne, da li sad tam barona? Gdje si pošao? Bogu radi. Ajde, da li je štaj cijeli tim, aj mučim. Ja udje, gdje si mja solo barona, tamo znam. Doma ne boj, uuu, ne boj, ne boj. Al, znači, jedni nije mogo se. Pazi, like to smile. Ajde, ajde, ajde. Ne mogu, brate, mnogo mi skida. Nemoj sada ići tamo. Nemoj sada ići tamo. Uđa smo to... Nema sindre. Ne brinite, sada kad stigne vidjet ćete. Sada kad stigne ja ću da je ubijem, veruj mi. Koji ovih zadnjih 18 puta. Veruj mi. Mogu sam jači sada, veruj mi. Ne, eve, eve, bež Miloše. Gde je? Eve je ovdje. Ovo, skoro... Zašto ti trošiš benzo, kaže mi? Kaži, evo je Lux, evo je Lux, bež. Beč! Ja ne mogu da verujem, bet. Ustala. Men, tim nis jas. Tim nis jas, evo svega mi, bret. E, vardo sam ja barona, ne berim ti ništa. U ovo će kupi, ovo mi daje i health mi debit. Sari, čeka, Alexa. Ne možemo ovako kao što ja radim, zato što... Majke ti, dobro si primetio. Moramo 5 na 5, ako idemo 5 na 5, mi ćemo ih ubiti. Majke ti, osta ti... Bravo, Šomi! A šta si ti do sad radio, međete glava? Ja nisam... Alo, alo, baron. Al sada sam mnogo jak. Mogu li ja da doma da snajpam barona s mojim ognjem? Ne. Oj, joj, ali ovo skidam. Skidam 333 deveća. E, ovo je priča! Bravo! Bravo! Ne! Sona mi opet ukrala kill. Radi barona. Udarajte barona, čovječe. Brže, nemaj smite. Sona ide jedan s ovim filmom. Nemaj džagla. Brže. Odlično. Ima smite. Odlično. Odlično. Kakav smite, dobro. Pušaj mid. Alo, ljudi, pazi, ovo sam namjera smite-o. E, Zona mi je ukrala chat da ovaj Sindri. Šta? Večera skali igraju play-off i... Pušamo mid, odšao i bot. Čuo to biti, od... Aha. Odšao je bot, pušaj mid. Ao, što da pitati? Jesi lol, pušamo... Ko, pa nije bitno sada. Ima su ti mlađe generacije. Idemo do inhibitora. Da, što sad vam za 2005. Šo mi ješi debila više, dođi vamo debil! Ovo je ludio. Jebe. Gdje ćeš? Ja već. Šta radiš? Nemoše, šta radiš? Spasavam te. Bravo, kako ste mi vaš? Ali zašto? Odlično. Bravo, Stefane. Bravo, gre. Jesu. Ovo je ovaj. Kako isti nam bio ovaj? Isti. Kako sam ih na kraju trojicu pokupio s ultim kog konji? Imaj ti da ja nisam ultim, ono bi ti nešto radio. Zato što Loj hoće da report, ovako bi je. Evo je Loj u Honor da reportem. A šta mi? Možda ti kažem, znaš, joj ste pa ja sam tebe. Ko će onda mene veći? Kako su ovo tokeni, šta evo, jedan tokeni mrtve? Dobio sam i jedan 10 tokena.
Ja 50 dobijem ovdje, šta je ovo? Vidimo ko je naneo najveći damage, mislim dobar je naneo. Mislim naravno. 6.000 daleko, 18.700 doma, 3.000, 10.000 i sola 12. Dobio sam C+, a inače mogao sam dobijem lagano S. Da nije bilo ovog ovdje šugavka ovog ovdje, ovog igra Yasuo, što ima 10-20. A trebao da ima 1-20. E jeste, 1-20. To izvini, 2-20, izvini. Lexa uzeo sam sad na kraju sam kill i uzimo sam još neke sam. Jesi. Miloše, kako si uzimo sam? Ajde, kažem kako si uzimo sam. Pa tako što je uzimo sam. Da, naravno, tako što mi smo uradimo i Miloš. E, nemoj sad opet igram Yasuo da budem u plusu. Joj, usić. Kalim se, sad ću ja kali, ako budemo igrali. Joj, usić. Ja odem da gledam Partizan, vidimo se. Što je? Ulaz to frtek. Ajde frtek. Ajde frtek. Tu bar što mi ne može da fida. Kako, može i tu, ali dobro, ajde ulazimo.